čemu pamtite vašu prvu ulogu u filmu Normalni ljudi u kojem ste igrali sa Nebojšom Glogovcem? Što se tiče Normalnih ljudi, to je po meni vrlo značajan film pre svega, koji nikad neće izgubiti vrednost. Nosim samo lepa sećanja, mislim da je to za mene bila dobra škola. Oliv Norković, veliki reditelj, vrlo jasno znao šta želi. Kada je pisao scenu, on se dugo bavio tim za 3 godine. Nažalost, Nebojša Glogovac, koji više nije sa nama, je i tada sam mislila i danas tvrdim jedan od naših najvećih glumaca i zaista je bilo, mislim, glupo zvuči kao fraza, veliko zadovoljstvo, bilo je tu svega, bilo je tu, ja sam bila mlada glumica, on je iskusan i dosta me onako i okuražio oko nekih scena koje su bile vrlo specifične, za mene neprijatne, nekako je podelio taj osjećaj sam i rekao, slušaj, ja jeste da imam iskustva, ali veruj mi da ni meni nije lako da sada radim ovo, ajde, opusti se, smiri se. Znači, bio je zaista jedan, pre svega, divan čovjek, a onda ogroman glumac. U seriji Neki novi klinci ostvarili ste zapaženu ulogu profesorke francuskog Madame Edith. Pa to je zapravo bio začetak sitkoma kod nas i ta vrsta je nama još uvijek bila nepoznata u tom smislu. Spomenka, pokojna Spomenka Kovač je to osmislila, gledala je prosto strane programe, vodila se time i sećam se da smo dugo radili, sada se to radi mnogo kraće, dakle mi smo 13. epizoda snimali, pa jedno 6 mjeseci, što je nevjerovatno u današnjim uslovima, ali je bilo jako zanimljivo, jako zanimljiv rad, meni su glavni partneri bili Nenad Jezdić i Igor Perović koji je bio frontman grupe Playboy. Mi smo se toliko zabavljali, toliko smo zasmejavali jedne druge, da je ta trojka bila nekako i najuspešnija, najefektnija, ono, koja se pamti. Zbog čega svaka repriza serije Moj rođak sa sela ima ogromnu gledanost? Ja mislim da je to prevashodno bilo zato što je tu rađen filmski sistem snimanja. Dakle, jedna epizoda se snimala 7 dana. Onda ljudi koji su bili... koji su znali istoriju i tog pukovnika i tih dešavanja 98. 99. su nekako i lako pronalazili neke činjenice koje su se dešavale i mislim da je u stvari to mi je pokazalo da ljudi zaista cene kvalitet, da mi pocenjujemo publiku. Da, to što sad neke serije imaju veliki share, ne znači ništa jer se brzo i zaborave, a ovo su serije koje se pamte. Ja sam to često pominjala, mislim da će se to gledati kao bolje život. Ja sam veliki ljubitelj boljeg života. Svaki put kad krene repriza, ja sam izmed televizora, što god radim, ja sedim i gledam. Ne mogu da se odlepim. Ali opet i to je neka druga forma i to je početak tog igranog serijala koji je zaista majstralno urađen, tako da mislim da Rođak sa sela pripada tom delu i ne znam da li će se ponoviti još neka serija koja će se emitovati na taj način i biti tako voljena. Kako je bilo naći se u ulozi Cvete koju igrate u seriji Klan? E sad vidjet ćete već u drugom i trećem nastavku koliko je ta žena zapravo infantilna i koliko je izgubljena i kolika je njena tragedija u celoj toj priči, a na kraju ipak kad gledamo, bude komično. Prvo ja obožavam da radim sa Skerlom, a drugo kad sam pročitala, mislim, ne vem, da radilo bih za džabe. Omiljeni film. Moj omiljeni film je 21 gram sa Naomi Watts i Sean Pennom. Mislim da je to meni znači, možda se neko ne bi složio da je to najbolji film, ali meni jako znači. Film za koji ste rekli na šta sam potrošila sat i po vremena života? Moram vam kažem da ne potrošim sat i po, ako mi se film ne dopada, odlazim. To je bio Joker. Sa Jokera sam izašla posle 35 minuta. Tokom izvođenja koje predstave ste zaboravili tekst, pa ste ubacili nešto svoje što vam je prvo palo na pamet? Sećam se, bilo je to uskakanje u predstavu Privatni životi, uskakala sam umjesto Milene Pavlović,
i ona je bila na prodiskom i nekako je prepustila tu ulogu meni. Znate, kad ne radite predstavu od početka, kad ste vi zapravo tu samo uskočili, onda nikad niste sigurni, baš niste potpuno zlu. I desio se jedan trenutak kada ja treba nešto da kažem, radnja treba da se odvije dalje, ali ja imam bukvalno crnu rubu. I sada meni ovaj sufler dobacuje tekst, ali meni taj tekst ništa ne znači, jer ja ne znam šta ide dalje, šta god da kažem. I sad već kreće panika, ja i ne čujem, kreće panika ispred pred publikom, gledam u partnera, partner ne može da mi pomogne, jer obično mi jedni drugima pomažemo, kažemo tu repliku da bi, ovaj, međutim ne čujem ni njega, na Stefanija gledam u publiku. I tišina. Kažem, ja sam stvarno ne znam šta da kažem. I onda kreće vađenje. Vjerojatno je moralo to da izađe iz mene da bi... Da, to je bilo onako to. Ja to toga se sećam, to je bilo davno. Za koji film ili seriju ste dobili najmanji honorar? Mogu da vam kažem da nisam dobila uopšte honorar. Pete Sindrom. Nažalost, to je bilo nešto... To su bile 90. Tad nije bilo ni love. Meni je bilo super, jer sam tada igrala sa Đuričkom i sa Glogijem i kao prva scena, horror film, ja volim horore, Zeka. I onda je kao sa producentom bio dogodan kad kao izađe film, pa ćete svi po 2%, naravno toga ništa nije bilo, tako da, eto, ne, najmanje nego nikakav. Vaša omiljena uloga i jedna koja vam je najmanje draga? Pa, moram da kažem da mi je sada trenutno omiljena uloga Mizantrop koji igram u BDP-u, gde je bila nedavna premijera. Nekako sam baš ponosna tu, mislim da sam tu napravila negde neki, zaokružila neki deo svog pozorišnog rada u tom smislu. A što se tiče serija, moram da kažem da jako volim Danu, koju sam igrala u Kolo sreće. To je nešto što je bilo potpuno suprotno od mene i što sam opuljala. Nisam ni znala da imam to u sebi, tako da. Prvi susret sa glumačkom legendom. Išli smo iz škole i bili smo u trolejbusu i srala sam Miću Tomića. I plenula sam u njega kao da sam videla čudo. I bilo mi je nevjerojatno da se glumci voze trolejbusu. I sve vreme sam gledala me, a sad, pošto sam ja gledala, svi su gledali njega i on je bio jako neprijatno. Znam da je on bio onako, šta je bre šta gledate? Šta? A ja sam bila potpuno fascinirana. Gledala sam ga u filmima i u serijima i bilo mi je neshvatljivo da neko ko je tamo može da bude tu. Bila sam klinka, naravno. Ali eto, to je bio moj prvi susret. Pijanstvo koje pamtite u bifeu Pozorišta. Pa, znate šta, toga nije bilo zato što ja slabo ostajem posle predstava na okupljanjima. Čak moram da kažem da ne volim premijere, tuđe, svoje najmanje. Tako da rečem da posle premijere Mizantropa sam malo ostala, koliko da ispoštujem gosta koji su došli, odošla kući, gledala Netflix.